dakle partitokratska pošast mora da se ubije, snaga stranaka mora da se ubije, stranke ne služe da zapošljavaju, stranke ne služe da bi se ljudi bogatili sa stranačkom knjižicom, stranke ne služe da bi neko sticao lažnu diplomu. To je jedna patološka situacija u Srbiji, ta stranačka snaga, ta stranačka mašinerija, te stranačke vojske se ubijaju tako što se menja izborni sistem i mi iz Pokreta Metla ćemo to omogućiti, odnosno omogućit ćemo građanima ove zemlje da konačno biraju ljude ne samo po njihovoj ideologiji i njihovoj stranačkoj opredeljenosti, nego da biraju ljude po imenu i prezimu. DJB su suverenisti. Šta znači biti suverenista? To znači boriti se za nezavisnu i suverenu Srbiju u kojoj naši građani odlučuju pravac Srbije i šta će se u Srbiji dešavati. Ne neko van zemlje. Suverena Srbija znači i demokratiju, vladavinu prava, ljudske slobode i ljudska prava. Slobodnu državu slobodnih ljudi koja radi u interesu građana. Za ujedinjenu demokratsku Srbiju je sistem obrazovanja jedno od ključnih pitanja našeg društva. Posebno u ovoj situaciji kada na samom kraju maja 1,5 miliona roditelja u Srbiji, 800.000 učenika, desetine hiljada studenata ne zna kako će završiti ovu školsku godinu, šta će naučiti tokom ove godine, kako će im izgledati život i učenje u narednoj godini. To je jedan od prioriteta kojima će se ujedinjena demokratska Srbija baviti i u narednim mesecima i u narednim godinama. I dalje se ne zna da li će izbori biti održani 21. juna, a Narodna stranka bojkotovaće izbore sve dok oni ne budu slobodni i sprovedeni u demokratskim okolnostima, izjavio je predsednik Narodne stranke Vuk Jeremić. Biće potreban najmanje jedan ozbiljan ciklus bojkota da bi vlast shvatila da mora da promeni izborne uslove. Održat ćemo reči bojkotovati lažne izbore sve dok se ne uspostave normalni uslovi, rekao je Jeremić. U Srbiji svi jako dobro znaju šta onaj drugi treba da radi, ali teško polaze od sebe. Ja sam na Novom Beogradu pošao od sebe i promenio stvari na koje sam mogao da utičem. Kada bi svako pošao od sebe i promenio stvari na koje sam može da utiče, Srbija bi bila drugačije društvo. Republička izborna komisija Srbije poništila je danas svoje ranije rešenje o proglašenju liste Milica Đurđević-Stamenkovski, Srpska stranka Zavetnici, zbog nedostataka. Predsednik komisije Vladimir Dimitrijević saopštio je da je potrebno da podnosilac liste Srpska stranka Zavetnici otkloni sve nedostatke i da reč hrabro, koja je prvobitno bila u nazivu izborne liste, ukloni sa ostalih dokumenata u roku od 48 sati. Na sednici je rečeno da je RIK morao da poništi svoje rešenje jer je Upravni sud prihvatio prigovor birača Stevana Filipovića da reč hrabro nije deo naziva stranke niti deo imena nosioca liste. Dame i gospodo, Srpska radikalna stranka se zalaže za Savez Srbije i Ruske federacije, za članstvo Srbije u Evroazijskoj ekonomskoj uniji i za članstvo Srbije u Vojnom savezu ODKB, Vojnom savezu na čijem je čelu Ruska federacija. U posljednjih 20 godina neprekidnog puta evropskih integracija Srbije, svedoci smo da danas ništa bliže nismo Evropskoj uniji nego što smo bili pre 20 godina. Onaj šljam od Miloševića do danas sabrao se na jednom mestu i grčevito se bori da opstane na vlasti. A Vučić to podržava. I glumi naivčinu. On, ne Vučiću, ti si gazda svega. Ti si vođa svega što ne valja u Srbiji. Ti si dao befel da se sve ovo ovako radi. Bez tebe ne sme niko da pisne od njih.